Marija, prijatno. Prijatno. Hvala. Ej, zdravo. Evo nas na pašnjacima Velike Droplje. Došli smo da radimo YT2A memorijal. Marija je tamo eno radi. Ovaj video je zapravo uvod je nastao nakon rade. Zapravo radimo već jednom, ne znam, 2 sata. Ima dosta veze naših štanica. Neki ćemo staviti u video. Žao mi je što nisam snimio sve. Neke nisam snimio, ja se stvarno izvinjam, jako mi je žao, bilo je baš lepih veza i svega. Ovo iza mene je vizitorski centar na pašnjacima Velike Droplje. Nažalost niko ne radi, nigde nema nikakvih tabli, nema ničega, druže moj. Ali srećom našli smo mi ovo, to je baš usred ničega, nigde usred njiva. Tišina je, mrtva je tišinčina ovde, jako divno mesto, mrtva je tišinčina i ovako audio i nema smetnji uopšte na bandovima, tako da sjajno je zaraditi, ima jedno drvo da se uštekate u hladovinu. Hteli smo da probamo unutra da radimo, međutim ne mogu da pohvalim lokaciju, ne mogu da pohvalim vizitorski centar, tako da smo se uštekali tu u hladovinu i to. I tako, to je to. Reširili smo NFET half wave, naravno. Radili smo na 40 metara, radili smo na 20 metara u YT2A memorijalu 2024. godine. Malo ovako da prođemo okolo da se vidi koliko je to usred ničega nigde. Signala na mobilnim telefonima ima jedva, tako da možemo da se spotujemo, uspevamo. Spotuju nas i drugi. I eto, to je to. I dalje moram da nabavim selfie štap. To ćemo rešiti. I eto tako. Ništa, idu snimci sa aktivacije, sečeno, izvađeno, kropovano i tako dalje. Opet žao mi je što nisam snimio baš sve veze, bilo je zaista divnih veza. Poseban pozdrav za stanicu Y Užice 4 CER, koje nažalost nisam snimio, koji nas je pohvalio da za naš YouTube kanal i to mi je posebno žao što nisam snimio vezu, nadam se da će biti sledeće prilike. Da, piši, naravno. Za tebe 5-7 raport. Naša referenca je Y Užice Flora Fauna 004-0, broj 40. Koja je tvoja referenca? Molim te, ponovi još jednom. Ja referišem Hvala puno, 7-3, evo da ti se Filip takođe javi. YU1 HQR portable, YU3 FMS portable. Zdravo ljudi, svako dobro, uživajte u aktivaciji, hvala. Hotel Quebec Radio sve sportivo. Jaki neki 2 hotel Quebec Radio sve sportivo. Promenili su operator. Sierra 5-2 Romeo Alfa, dobar dan, želim, hvala puno na javljanju Miroslave. Ovde je Marija, raport za tebe je 5-9, Roger. Roger, Marija, dobar dan, drago mi da se čujem, 5-9 također, 5-9 u plusu. Marija, hvala lepa, 7-3-4-4, lepa nedelju do slušanja. Hvala puno Miroslave, molim te sačekaj, imamo ovde još jednog operatora da uradiš i vezu sa njim. Može. Sierra 5-2 Romeo Alfa, Yankee Uniform 3, Fox Mike Sierra portable. Dobar dan Miroslave, 5-9 plus signal za tebe, operator je Filip i hvala ti što si nam se javio. Svako dobro, uživaj u danu, pozdrav. Ok, molim samo ponoviti znak Yankee Tango, dalje. Ne, Yankee Uniform 3, Fox Mike Sierra portable. Fox Mike Sierra portable, radili smo Filipe mi već jedno par puta. 5-9 također, 5-9, svi sam prije uspeo da od Marije vezu upišem, pa nisam zapamtio, znaš, i hvala lepa, 7-3-4-4, sve dobro, puno veza. Jesmo Miroslave, jesmo. Hvala ti na javljanju, uživaj u danu, pozdrav.
Y užice sedmica, Nancy duplove, hvala puno na javljanju, 5-9 za tebe. Hvala Marija, 5-9 Joži i 4-4. Hvala puno. Sačekaj, ovde imam još jednog operatora. Y Užice 7, November Whiskey, Yankee Uniform 3, Fox Mike Sierra Portable, dobar dan, Joži 5-9. Roger, Y3, Kutov, Marija, Sierra, Y7, Niš, duplave, hvala za vezu Joži i 4-5. Ajde, dajmo opet znak. Hvala lepo, dobro piše. Yankee Tango 3, Alfa Bravo duplove. Y Timok trojka, Alfa Bravo duplove, Vladane, hvala puno na javljanju, za tebe 5-9, Roger. Važi i za tebe 5-9 također, evo malo radim kao lovac ovdje, lovim danas, pa šta ću. Super, pa je treba neko i da lovi, a neko i da ide na aktivacije. Evo, sačekaj ovaj moment da ti se javi još jedan operator. YT3 ABW, Y Užice 3, Futog Morava Sava Portable 10, Vladane 5-9 za tebe, hvala ti na javljanju. Važi, sve primljeno, znači odličan signal, ekstra, odlično, sve je super. Hvala puno, 7-3, čujemo se. 9 Alfa 1 Alfa, 9 1 Alfa. 9 Alfa, 1 Alfa, dobar dan, želim Ivo. Drago mi je da se čujemo posle dugo vremena, za tebe 5-9. Važi Marija, odlično, dobar si dan, 5-9 za tebe, lijep signal i za 9, Y3 FMS, Portable 5-9. Hvala puno Ivo. Hvala Ivo, hvala. Pozdrav, čujemo se, vidimo se. Y Timok 5, Sava, Morava, Timok, hvala puno Srđane, drago mi je da se čujemo opet danas, za tebe 5-9, super signal. Roger, 9 plus 20, kod mene srećo danas, 7-3, pa čujemo se. Hvala Srđane, evo mikrofon ide Filipu. 10 Srki, YT5 SMT, Y3 FMS kroz Portable, hvala ti lepo, uživaj u nedelji. Roger, Y3 FMS, dobar dan Filipe, 5-9, također odlična modulacija, čuješ se fenomenalno. Hvala vam puno za aktivaciju, pa srećom danas, šta da kažem, tu smo, čujemo se. Hvala Srđane, čujemo se, 7-3. Yankee United 7, Sierra, Mexico, November, kroz Portable. Y Užice sedmica, Sierra, Mexico, November, kroz Portable, hvala puno Nebojša, drago mi je da se čujemo. Signal za tebe je 5-9, odličan signal. Filip i ja se nalazimo u referenci Y Užice, Flora, Fauna 004-0, broj 40. Roger? Roger, Marija, drago mi je da se čujemo. Lepo signal 5-9 ovdje kod nas na Carskoj bari, a referenca je Y0 Flora i Fauna 0043, 43. Roger, hvala ti puno Nešo. Da li je možda i Bogdan isto tu da uradimo vezu i sa njim? Jeste, ajde daj mi drugog operatora pa ću ja posle prebaciti na Bogdana. Dogovoreno Nešo, evo ga. Y Užice 7, Sava Morava Niš, Portable, Y Užice 3, Futog Morava Sava Portable, dobar dan Nebojša, 5-9, iste park reference. Roger, U3 FMS kroz Portable, dobar dan. U7 Sierra, Mexico, November. Nešto baš lepo radi. Da. Ista referenca Flora i Fauna 0043, Carska bara. Dobar operator. Hvala ti lepo Nebojša, hvala ti lepo, uživajte, srećan vam rad. Također, evo samo malo, budite vi tu na frekvenciji, radite samo da ja promenim log sa Bogdanom, pa će vam se Bogdan javiti. Pozdrav, prijetno. Nema problema, pretpostavljam da Bogdan možda i jede isto. Dobro si pretpostavila. Znam ga, nismo bili cimeri za džabe 1,5 dana. Važi, ajde, evo sad ti javiti samo da promenimo log, da stavim njega, ajde. Važi, ćao. Y Užice jedinica Valjevo, Drina, Golija, da li se čujemo? Y Užice jedinica Valjevo, Drina, Golija, čujemo se, hvala puno Gorane na javljanju, za tebe 5-9, moje ime je Marija, radim sa pašnjaka Velike Droplje ovde u blizini Ade, a referenca je Y Užice Flora Fauna 004-0. Mikrofon tebi.
Važi Marija, okej, ovdje je Užice jedinice Valjevo Drina Golija Portable, moje ime je Goran, okej, to si vidjela, moja referenca je 136-0136, to je Zabran pored Obrenovca. Nisam uhvatio tvoj znak, Y Užice 1, Avala. Aha, hvala puno na tvojoj referenciji 0136. Moj pozivni znak je Y Užice 3, Avala, W Avala kroz Portable. Roger? Okej, Roger, zaboravio sam ti kažem i tvoj signal je odlično 5-9, ovde dobro te prijem, nego vidim da imaš neko društvo, pa ajde da uradimo i sa njima vezu, a imam ja i Jimmy-a pored, pa će i on još da uradi sa vama. Važi, evo dajem mikrofon Filipu. Y Užice jedinica Valjevo Drina Golija Portable, Y Užice 3 Futog Morava Sava Portable. Dobar dan Gorane, ime je ovdje je Filip, za tebe raport je 5-9 i ista park referenca. Roger Filipe, okej, Y Užice 3 Foxtrot Mike Sierra Portable, ovdje Y Užice jedinica Valjevo Drina Golija Goran, referenca je 0136, to je Zabran pored Obrenovca. Smo mi radili odande? 9 za tebe, odličan signal, nema šta, tako da je to okej. To je onaj dan kad smo radili 5 parkova u danu. To je ona prva referenca. Šta je ovo? Roger, ništa, čekam Jimmy-a sad da se javi. Okej, evo prepušta mikrofon Jimmy, okej. Ovo je Y01 Evropa Drina kroz Portugal. Roger, Y Užice jedinica Evropa Drina kroz Portable. Hvala puno Jimmy, drago mi je da se čujemo. Ovde Marija, signal za tebe je 5-9. QSL? QSL za tebe pre svega, dobar dan Marija, budi mi živa i zdrava i pozdravljena. 5-9 reference je ista kao i malo pre kod VDG-a. Komšin, kaže, i ovdje i tamo u Beogradu. Ajde, budi mi živa i zdrava, ako imaš još nekoga tu, daj mi ga. Tako je, hvala puno Jimmy, ja tebi isto želim sve najbolje. Dajem mikrofon Filipu sada. Y Užice jedinica Evropa Drina Portable, ovo je Y Užice 3 Futog Morava Sava Portable, operator je Filip. Dobar dan Jimmy, 5-9, ista referenca UFF 0040, mikrofon tebi. Evo ti mikrofon. Filipe, budi mi živi, zdrav, pozdravljen. I pozdravi samo moje staro društvo u Somboru, Picu, da ne nabrajam, budi mi živi, zdrav, 5-9 je i referenca Čusi od Marije. Svako dobro zdravlje, čujemo se i pozdravljeni. Hvala lepo momci, uživajte, srećan vam rad i prijetno, pozdrav. Isparili smo odavde. Budi mi živi, zdrav, pozdravljeni. Da. Dobro. Y05 Beograd dobili Six Portable. Y Užice 5, box kroz Portable. Gde si bre Bogdane, kako si? Evo, odlično, evo, nešto ja tu radimo sa Tanske bare, USF 0043, kako vama ide? Pa ide dobro, zadovoljni smo, lepo je. Mi smo ovde kod pašnjaka Velike Droplje u blizini Jade. Prvi put smo ovde, mogu ti reći boks da i nije ništa specijalno. Usred ničega smo. Dobro, bar je lepo vreme, prijatnih 24 stepena, dan ko stvoren za Portable. Pa iskreno jeste, fino je, zaista. Inače, signal za tebe, raport je 5-9, jako lepa modulacija boks. Dajem mikrofon Filipu da uradiš vezu i sa njim, važi? Važi, tu sam. YU5 Box Portable, YU3 FMS Portable, gde si boksino bre? 5-9 za tebe, ista park referenca, si dobar? Hvala Filipe, ja sam evo super, nešto ja radim ovde sa Carske bare, podili smo neki multi-dipu, učili smo se 3 sata sinoć, isplatilo se, sve je dobar i 50 vati snage. Multipraktik. Dobro je, svaka čast. Dobro je, odlično, evo mi guramo 40 vati u ovu neku end-fed half-wave antenu. Ide lepo. Važi bokse, drago mi je da smo se čuli
i na KT-u. Ja mislim da nam je ovo, u stvari nije prva veza na KT-u. Da, nije. Ništa, uživajte, sreća rad, pa čujemo se. Vidimo se, daći Bog. Vidimo se i čujemo se 7344 i uživajte i lepo vreme da vam je mnogo veza. Ćao. Ćao. 9 Alfa 4, Florida, Meksiko. Dobar dan, Marija. 9 Alfa 4, Florida, Meksiko. Dobar dan, želim hvala puno na javljanju. Zdenko, drago mi je da se čujemo opet. Za tebe 5-9, super signal. Odlično, ja signal je ovdje u Belišću. Milina je ovdje negdje u plusu. Šta mi reći ko je to ovoga puta, RS broj? Ok, ovo je pota referenca Romeo Sierra 002 broj 27, a referenca za floru i faunu je Yankee United Fox 004 broj 40. Roger? Je, važi Marija, odlično. 0040 flora fauna i 0027 pota. Važi, evo, sretno, uživajte u aktivaciji i ovom memorialu i svako dobro, čujemo se, živje, čao! Hvala Zdenko. Ajde sačekaj moment da uradiš vezu sa još jednim operatorom. Filip je tu kraj mene. Ovdje, daj Filipa, koji znak ima? 9A4 FM, YU3 FMS, Yankee Uniform 3, Fox Mike Sierra, kroz portabl. Dobar dan Zdenko, hvala ti lepo na javljanju i danas. Je, važi smjerte, pozdrav i tebi i putica Denka, kao i Marija Milina, vas i čuti i evo upisana je ova veza. Hvala vam, sretno, uživajte i čao! Hvala lepo, uvek zadovoljstvo kad se javiš. Čujemo se, srećno, uživaj u nedelji. Srđano nas je spotovao. Vidi. Užice 4, Obilić, Cetinje, Cetinje. Y Užice 4, Obilić, Cetinje, Cetinje, dobar dan Nebojša, 5-9. Dobar dan Filipe, 5-9 i za tebe, čujem te odlično ovdje. Sjajno, baš mi je drago da smo se danas čuli. Super. Evo sad će Marija da se javi isto za vezu. Y Užice 4, Obilić, Cetinje, Cetinje, ovde Y Užice 3, Avala, W Avala kroz portabl. Drago mi je da se čujemo, rapor za tebe je 5-9, Roger. Y Užice 3, Avala, W Avala, ovde Y Užice 4, Obilić, Cetinje, Cetinje, čujem te odlično Marija, 5-9 za tebe. Super, odličan signal, zaista. Mi trenutno radimo sa pašnjaka Velike Droplje, ovde smo u blizini Ade, to je grad, trenutno u Banatu, jel da? Da li možeš da mi kažeš tvoju lokaciju, molim te? Ovde Y Užice 4, Obilić, Cetinje, Cetinje, ja sam na jugu Srbije, Vranje, tačnije, centar grada, jedno 500 metara centar grada. Aha, drago mi je. Nisam bila sigurna iz kog si dela Srbije. Fenomenalan signal, zaista. Hvala ti puno još jednom za vezu i nadam se da se čujemo opet uskoro. 7-3 i sve najlepše. Hvala Marija, 7-3 tebi i društvu tamo pored tebe. Hvala lepo, 7-3. Bravo, Charlie, posebno. Y Užice 3, Avala, W Avala, portabl, U3 ABC. Da. Y3 A, W A, portabl, hvala puno Marija na javljanju, 5-9 je za tebe. Referenca Y u Fox 0032, odakle se javljaš? Hvala puno Miloše, drago mi je da se čujemo. Ja se javljam, moja referenca je Y Užice, flora, fauna 004 broj 40, pašnjaci Velike Droplje, to je u blizini Sente i Ade, u blizini Tise. Puno pozdrava, baš se Veliko Droplje, hvala ti puno, četvorka i menjam operatora samo. Aha, hajde, dobro. Ok, Y3 A, W A. Hoćeš onda i ti uraditi, možda tako? Hvala puno Josipe, Y Užice 7, Obilić Morava kroz portabl, Y Užice 3, Avala, W Avala portabl. Drago mi je da se čujemo 5-9.
Ok, hvala lepo, pozdravljajte velike droplje, ima još jedan operator ovdje. Dobro, ništa, slušam. Y užice trojka Morava, Pirot, Niš. Morava. Y užice trojka Morava, Pirot, Niš. Hvala puno, Stefane, 5-9 za tebe. Jeste ljudi, za vas je 5-9 plus 15 decibela, plus 10, ne gledam u skalu, zato što sam okrenuo od našeg uređaja, ali okej. Tako da, 7-3, puno sreće. Hvala puno. Ajde sad se vi još jednom izređajte, ja dajem mikrofon Filipu. Ok, Y7, Obilić Morava. Y7 Obilić Morava, Y3 Futog Morava Sava. 5-9 sve isto. Lepo pozdrav, evo ga sledeći. Y3 Futog Morava Sava, Filipe. ABC ti se javlja sad. Y3 ABC portabl. Da se čujemo. Pa evo ti. Dobro, Y3 ABC portabl. Čujemo se, Y3 Futog Morava Sava. Neko je bio upao, ja sam mislio da je od vas neko. 5-9 sve isto. Hvala puno, 5-9, predajem mikrofon još jednom operatoru. Y trojka Futog Morava Sava, Y trojka Morava Pirot Niš. Pozdrav Filipe, za tebe 5-9. Pozdrav Stefane, pozdrav, takođe 5-9, Y3 Morava Pirot Niš portabl, Y3 Futog Morava Sava portabl. Hvala momci, uživajte srećno, šta da vam kažem. Pozdrav, okej. Filipe, namestio sam antenu kod kuće, tako da eto, poslučite na Viberu, čao. Može, šalji obavezno, hvala ti, ajde, čao. Hvala puno, idemo dalje. Ja mislim da sad treba da uradimo jednu stvar, napraviti pauzu.